U subotu 13. je Institut Torlak dopremio vakcinu do Pirota u Zavod za javno zdravlje, s obzirom da je centralizowana nabavka i distribucija i u toku je distribucija vakcine domovima zdravlja, oni je preuzimaju u planiranim količinama koje su planirali prošle godine za ovu sezonu 2018-19. Dom zdravlja Pirot će preuzeti 1600 vakcina, Dom zdravlja Dimitrovgrad 550, Bela Palanka 500 i Babušnica 350 doza vakcigripa, sezonske vakcine protiv gripa. Te doze su uglavnom planirane po potrošnji iz prethodnih sezona.